уважаемые коллеги, переходим к голосованию. Ставится на голосование второй вопрос нашей повестки. Пожалуйста, включите режим голосования. Кто за? Покажите, пожалуйста, результат. За 405, против нет, воздержавшись нет. Постановление принимается единогласно. Поздравляю, уважаемые коллеги. Хочется высказать слова благодарности председателю комитета по международным делам, председателю комитета по обороне. Ими проделана большая работа для того, чтобы мы сегодня с вами могли обсуждать уже конкретный документ. Но и, Леонид Эдуардович, мы надеемся, что вы сопроводите данное постановление, чтобы оно попало по адресу. Poštovani gledalci, dobro večer, ja sam Jovan Romanić, ovo su aktuelnosti. Ruska Duma je izglasala prosto da pošalje jedan dopis američkom kongresu o tome da znaju ko stoji za obaranja aviona i da znaju ko je krivac za to. Jedna od tema u večerašnjem razgovoru sa gostima u studiju, Saša Borović, analitičar, dobro večer. Dobro večer. Nemanja Antić, ekonomista, dobro večer. Dobro večer. I Slobodan Dimitrijević, Srpsko-Rusko bratstvo, dobro večer. Evo, prvo što... nego što krenemo ovu razgovor na ovu temu aviona, da imamo šta predsjednik Putin misli o tome, ko je oborio avion i... Вы спросили, зачем они это сделали? Я не знаю. Я не понимаю. Вот можно еще представить себе, значит, зачем они обстреливают мирные города, там несколько целей. Отвлечь внимание собственного населения и спонсоров от провалов в рамках так называемого контрнаступления, показать, что они что-то могут, спровоцировать нас на ответные зеркальные действия для ударов по гражданским и мирным целям на территории самой Украины. Мы-то что делаем? Мы высокоточным оружием дальним поражаем объекты инфраструктуры, военной прежде всего, и военной промышленности. Они хотят спровоцировать нас на ответные действия, наверное. Наверное, я так думаю. Еще можно как-то представить, для чего они это делают. Хотя это преступление, без всякого сомнения, кровавые преступления. А что касается того, что они сбили самолет, где находились их военнослужащие, у меня нет ответа. Можно предположить, что они сделали это случайно. Это преступление в любом случае. В данном случае, если это так, то преступление по неосторожности. Есть такой юридический термин. СК возбудило уголовное дело по статье «Терроризм». Ну, видимо, правовая оценка Следственного комитета – это их профессиональный долг. Они знают, что они делают, и есть для этого определенные основания. Что они в свое время ведь обстреляли и уничтожили часть своих военнослужащих, которые находились под нашим контролем на нашей территории. Зачем они туда нанесли удар? Непонятно совершенно. Вот. Знаете, разные могут быть предположения. Даже не буду гадать. Но в любом случае это тоже преступление. Остановит это или нет обмены, мы не будем останавливать обмены. Нам своих ребят надо забрать. У нас соотношение людей, которые находятся в России, тех, которые наших ребят, которые находятся на Украине, не знаю сейчас, он 1 к 10, это наш даже больше. У нас 1000, у них несколько десятков. Вот, сотни, может. Вот. Но мы все равно своих ребят будем забирать, если украинская сторона, конечно, к этому готова. Они нам все время дают сигнал о том, что готовы. Ну, готовы, пожалуйста. Это их дело, как поступать с их военнослужащими. Но объяснения этому нет. И сейчас, конечно, мы знаем там опасения, что это отрицательно скажется на спонсорах, денег будут меньше давать. Как-то, ну, стараются все замять ведь. Посмотрите, что там в СМИ в Западе. Ничего. Так только щелк, и все. И все сразу забывают. Все сразу уходит из информационного поля, все вычищается. Но мы не забудем о тех преступлениях, которые они совершают в отношении наших граждан. Обаранье авиона со
zarobljenicima koji idu na razmenu. Jedna od glavnih tema i dalje u medijima, pogotovo Rusija potencira na toj temi. Da li je pokušaj da se iznervira ruska strana, da se od njih zove neki oštar odgovor, ili se prosto iz ovoga krije nešto što mi ne vidimo? Zaista je teško odgovoriti na to pitanje. Slušali smo sada da je Vladimir Vladimirović Putin rekao da mu nije jasno zbog čega su to uradili. Prilično besmisleno. S jedne strane, može se da pretpostavi svašta, ako hoćete da analiziramo i da izbacujemo pretpostavke koje su logične ili manje ili više suvisle. Lako je to raditi. Možda im definitivno nije odgovarala razmena. Možda prosto ne žele. Pitanje, ja sam prvo pomislio u kakvom su stanju ti ljudi koje oni treba da vrate. Znamo da svedoci smo da su civile maltretirali, da su maltretirali zarobljenike, da su jednostavno napravili gomilu zverstava na tim ljudima koji su dopali njihovih šaka. Zatim veliko je pitanje šta se dešava u smislu kojim, kakvim oružjem i zašto. Da li je možda bila neka besmislena i glupava proba nekakvog oružja koje su upravo dobili. Ovih dana se puno govori o tome da im stižu pojačanja. Dokazano je da je u pitanju sistem Patriot. Tako je. Ovdje se radi o upravo zato ide ovaj, da kažem, ovaj prigovor i optužba za terorizam upućen pismom, dopisom Americi koja jednostavno to podržava. Otvoreno. Da li, ako je, laka meta. Besmisleno je gađati taj avion, teretni, transportni avion, na kraju krajeva unapred ste obavešteni da se prevoze vaši ljudi, zarobljenici, da idu u razmenu. To nije bio slučajan let. Naravno, nema govora o tome što su pokušali Ukrajinci u startu, u prvi mag da spočitavaju da kao navodno S-300, 400 i šta ja znam prevoze. To je besmislena priča. A da li se može očekivati odgovor ruske strane s obzirom da se zna ko je potpisnik ovog dela, ne direktno, direktno Ukrajinci, ali indirektno, zna se ko je isporučio sistem Patriot? Neki odgovor će uslediti, ali mislim da to neće biti trapavo urađeno. Znači, neće se odraditi onako, znate, vi ste nama ovo, pa ćemo mi sada odmazdu tog i tog tipa. Mislim da bi bilo naivno i upravo je i ovo možda jedan od boljih, ako ne i najbolji način da se podigne pažnja javnosti čitavog sveta i da se Amerika na kraju krajeva sada, kažem, otvoreno optuži tu i kao saučesnik u terorističkom napadu. Da, ovdje zaista imamo mnogo pitanja oko ovog aviona. Čak ako se uzmu podaci da su u avionu bili ljudi na koje je već pokušan atentat jer su bili u zatvoru Jelenovka pre par godina. Ukrajinci su ih gađali, nisu uspjeli. U ovom pokušaju su uspjeli. Šta su ti ljudi znali, a to znanje nije smjelo da izađe u javnost? Pa, znate šta je, neke informacije do kojih sam ja mogao da dođem što se tiče tog dela priče su ukrštene sa nekoliko strana. Te informacije koje dolaze iz jednog ruskog centra iz centralne Rusije, kaže da su u avionu bili ljudi koji su bili spremani da podignu revoluciju, otpor Zelenskom. To su bili ljudi koji su bili spremni možda i da ga ubiju. To je informacija koja je došla do bezbednosne službe Ukrajine. Vi vidite da se vojska raspada, da je sve u raspadatom sistemu. Vi imate ljude koji se vraćaju sa fronta u kovčezima, u većini. Ali ne znam da ste vidjeli snimak, taj jedan, gde sahranjuju vojnike, posle 10 dana ih vade i sahranjuju druge, pa posle 10 dana ih vade i sahranjuju treće, a krst jedan po drugi, treći, ne znam da ste to vidjeli, spaljuju kako ne bi bili i postojali dokazi. To što se tamo dešava, to nije ravno ni paklu na zemlji, jer vi više ne znate. Ljudi koji šalju vojnike na front, oni više ne znaju ni koga su poslali. Ne znaju ni kako će se vratiti i da će bar njihovo telo moći da pronaći. Da ne pričamo o trgovini organa i tako dalje, o tome nešto možemo više malo kasnije, ali mislim da ovaj avion je sada postao potpuno nebitan u svemu onome što se dešava u celoj toj Ukrajini. Jer Ukrajina je završena priča. Vi nemate više tu ni mnogo tema o kojoj možete da govorite.
Mi samo treba da zamolimo Svevišnjeg da se taj rat što pre završi pobedom Rusije. Jer onog trenutka kada se pobede tu, ali mislim da se završi ta cela akcija i da Ukrajine više nema, kao što neće ni biti, jer vidim da Mađarska već priča o tome da treba da traži svoj deo, Poljska svoj deo, Belorusija svoj deo, Rumunija svoj deo. Prema tome, Ukrajina neće postojati. Onog trenutka kad bude prestala da postoji Ukrajina, mi treba da se radujemo svemu tome. Zato što od tog trenutka više neće postojati ni Bondstil. A kad bude počeo da prestaje da Bondstil, onda ćete imati i Šiptare koji će sami otići iz Kosova i Metohije. I sve je to vezano. Znate, pre ove emisije, kada sam došao ovde na društvenim mrežama, mi kažu, pomeni to Kosovo. Ljudi ne razumeju koliko je bitno i koliko se sada ratovi vode, a imaju veze sa Kosovom i Metohijom, našim Kosovom i Metohijom. Nama je bitno da taj rat ne bude kod nas. Tamo je bitno da ga mi nemamo pod našom kapom, da sačuvamo mir, kakav ali, god da je sve povezano imali. Jest. Ali apsolutno je povezano i apsolutno imate situaciju, ne znam koliko imam vremena, samo jednu sekundu samo da kažem. Danas sam imao neku polemiku s jednim hrvatskim novinarom. Kaže, vi ste okupirani. Ja sam hrvatskom novinaru rekao da oni ne znaju da su oni okupirani. Da je Hrvatska okupirana država. Nemaju svoju valutu, nemaju svoju granicu i nemaju svoju vojsku. Vojska je NATO. Koji oni savez imaju? Ko će da ima savez sa Hrvatima? Koji su one jaka vojska pa da imaju savez? Oni nemaju nikakve saveze. NATO je okupirao Hrvatsku. NATO nemaju svoju više državu. Nemaju više svoje more. Nemaju svoje hotele. Apsolutno nemaju ništa. Naspram Srbije, koja ima svoju vojsku, vraća vojni rok, ima svoj dinar. I kako tako? Kažu, vi ste slabi. U redu, ali Srbija nije uvela sankcije Rusije. Da. Evo da, kada pričamo o situaciji, gde je kakva situacija, da imamo, šta kaže Borelj, kakva je situacija u Ukrajini, kako on to vidi? Russia against Ukraine is the biggest threat to the European security. It's almost 2 years that Russia launched this unjustified war against Ukraine, willing to destroy the country and to split the country into pieces, and they continue doing so. And we can and we should do more to support Ukraine. Because I repeat, this... Borelj kaže da opasnost dolazi iz Ukrajine, odnosno iz Rusije, međutim izgleda da opasnost bar njima dolazi iznutra. Koga evropski političari sa ovakvim izjavama da opasnost dolazi iz Rusije, koga plaše, a pokušavaju da sakriju ovo što se dešava u samoj Evropi? Koliko ovo zaista drma temelje Evrope, ovo što se dešava? Pa, vrlo verovatno pokušavaju da zaplaše svoje građane koji su im odgovorili kontranapadom i vjerojatno pobedom nad domaćim političarima sa 2-0. Prvo smo imali velike nemire kora nacije Nemačke, a to su poljoprivrednici. Ja bih samo rekao da oko 10 miliona belih, nativnih Nemaca, Germana, Hrišćana se bavi poljoprivredom. To je uglavnom ruralno stanovništvo koje ne razume mnogo ni migracije, ni zelenu agendu, niti ga to zanima mnogo. Oni samo broje svoj dinar i svoju zaradu i vode računa svojoj državi. Dve nedelje kasnije iskra se prelila i na francuske poljoprivrednike kojima je na sličan način, doduše malo u različitoj formi, s obzirom da ta francuska poljoprivreda, malo da pojasnim, ona ima mnogo jače subvencije i od same Francuske i pre svega od fondova
Evropske unije, a i francuska poljoprivreda ima mnogo veći procenat BDP-a u Francuskoj nego što Nemačka ima u Nemačkoj. Ali slična je analogija, oni su se uzjogunili, kako to volimo da kažemo, zato što je francuska država počela da ih pritiska, ne samo rastom cena nafte, za koju oni smatraju da je Macron i njegov novi klon premijer Francuske takođe nije im povećao subvencije za beneficije nad dizelom i nad mašinama, alatlikama, ali pre svega jedan ugovor koji oni vide kao jako štetan, koji je Evropska unija potpisala, odnosno Evropska komisija sa zemljama Mercosura, to su Brazil, Argentina, Paragvaj, Jurugvaj, po kome će poljoprivredni artikli iz Latinske Amerike, kojih je mnogo više, dolaziti u Evropu, odnosno u Evropsku uniju, a time su najpogođeniji nepoljoprivrednici u Srbiji, u Poljskoj, već baš ovi u Francuskoj. Oni su u zahtev rekli da im je Evropska unija nametnula da uzgajaju krompir, paradajz i krave bez primene fertilizera koji ne znam koliko zagađuju zemljište, bez nekih jakih antibiotika, a poljoprivreda u Latinskoj Americi je kljukana, doduše ne toliko subvencijama, ali svakako tim navodno zabranjenim načinima proizvodnje, mehanizacije i upotrebe raznoraznih hemijskih proizvoda, bilo da su Bayerovi, Monsantovi ili već nekih kompanija. Oni su videli da bi ti proizvodi mogli da im naprave veliki problem. Drugi razlog, odnosno već treći, zašto su se uzbunili u Francuskoj jeste i ukrajinski proizvodi kao žitarice, meso, prerađene žitarice, kukuruz, ječam, koji su počeli da ulaze u Evropsku uniju bez ikakve regulative, pogotovo i bez propisa koji se nameću poljoprivrednicima u Evropskoj uniji. Kada je sukob u Donbasu počeo, Evropska unija i pre nego što je uvela sankcije Rusiji, oslobodila je sve kvote, spustila je sve barijere i carine na poljoprivredne proizvode iz Ukrajine da bi odmah mogla da pomogne nekako Ukrajini. U početku su ti poljoprivrednici tolerisali to, međutim kasnije su videli da ogromna količina hrane iz Ukrajine ulazi u Evropu na nefer i netržišan način. I onda oni na policama vide te proizvode kao jeftinije, vide kao konkurentne. Prosto ljudi žive od te hrane, od te poljoprivrede. Takođe nekoliko miliona farmera se živi u toj Francuskoj. Znači, poljoprivreda ukrajinska im je problem, ugovor sa Mercosurom i to što ih je njihova vlada i Macron, odnosno on kao predsednik, tamo je predsednički sistem, na neki način zaboravila. Takođe, vlada se u Francuskoj samo bavi migrantima, bavi se paketom pomoći, bavi se Mađarskom, bavi se zelenom agendom. Takođe, jedan novi paket nameta koji važi samo za Evropsku uniju, koji se uopšte nije dopao poljoprivrednicima u Francuskoj, jeste kako oni sad moraju da proizvode svoje proizvode. Znači, em su im subvencije ograničene, em su im uveli kvote na CO zagađenje kao deo zelene agende, pa sad oni moraju ne samo da na određeni specifičan, a jako skup način proizvode i uzgajaju i krave i svinje i vina i sireve, već moraju da otvore jedan novi deo u svom knjigovodstvu gde će da beleže koliko svaka mrkva, svaka rogata životinja, svako goveče proizvodi tog otiska u atmosferu i koliko karbona, pazite sad ovo, karbonskog otiska u zemlju spravi taj uzgoj. I da prate u tom, u posebnom knjigovodstvu, u posebnim rokovnicima, to moraju sad da evidentiraju i da beleže. Slično nešto se desilo kod nas u Srbiji kad su na pijace htjeli da uvedu fiskalne kase, pa su ovi seljaci rekli, ljudi bre, mi ne znamo to da radimo, da klikćemo, ko će da vodi knjigovodstvo, dajte, pustite nas. E, nešto slično se i tamo desilo. Da, ali zato, baš iz svega toga što ste rekli, jasna je poruka Viktora Orbana koji kaže da izgleda političari u Evropi ne shvataju običan narod. It's a European mistake that the voice of people is not taken seriously. They are not taken seriously by the leaders. That's the number one problem. We are speaking on, we can speak about migration or war or Ukraine, whatever, you know, the voice of the people of the streets are not taken seriously by the leaders. It's a democratic deficit. There's a European election in June. So we need a new European Parliament. We have to find new leaders who really represent the people. That's the only way out. Da li ovo što priča Viktor Orban, ne slažu se sa njim evropski političari? Donald Tusk je jedan od onih koji se uopšte ne slažu sa izjavama Viktora Orbana. Look at the street, not only in Brussels. And of course, what we need today is to strengthen our unity around Ukraine and versus Russia and its aggressive policy. I can't understand, I can't accept this
this very strange and very egoistic game of Viktor Orban. And there's no room for compromise on our principles like rule of law, and for sure there's no room for compromise on Ukraine question. Šta je čudno u izjavi Viktora Orbana, gde on kaže da treba da se razume običan narod, a s druge strane premijer Poljske kaže da je takva izjava, jedna od izjava njegovih, da su sebične i bez kompromisa? Kada narod posmatra i sluša, njemu ništa nije čudno. Naravno, Viktor Orban treba i da bude u funkciji svog naroda. I na kraju krajeva svakog običnog čoveka, proizvođača i neko ko živi normalno od svog rada. Poljska je država koja se poprilično pod uticajem Amerike bavi demagogijom. Znači, jednostavno brani interese koji su na kraju krajeva i protiv nje same, i protiv njene državnosti, i protiv njenog naroda. Ona je pod jednim specifičnim pritiskom, ajde sada da ne govorimo opet o globalnoj državi, ali da, pod pritiskom globalnih vladara sveta, bankarskog sistema, onih koji kreiraju politiku, i ona je, nažalost, sada u Evropi možda pesnica. Nešto što je trebalo, što treba da zameni ono što je nekada, pre 10-15 godina, bila Nemačka. Znači, jednostavno, beskompromisno izvršavanje jedne porobljene, kontrolisane države u potpunosti svega onoga što joj se naloži. Poljska je sada na neki način naslednik te politike. Što se Viktora Orbana tiče, prilično dobro funkcioniše, ali evo sada i ova popustljivost njegova i pristanak da se odobri ova pomoć Ukrajini od 50 milijardi govori o tome da i on na neki način u sistemu. Znači, bez obzira što daje pozitivne signale, što podržava narod, ovde je jako teško ne podržati. Mene, kada posmatram revolt seljaka francuskih na ulici, prva asocijacija mi je naš upropašćeni seljak, bez obzira za vreme koje vlasti je on upropašćen. Naše selo i naš narod koji nas hrani u katastrofalnoj situaciji, mi moramo da se prizovemo pameti. Pre svega vlast, pa onda svaki pojedinac, svestan pojedinac, prosto mora da digne svoj glas protiv toga. Ovi ljudi tamo pokazuju da su veoma bitni. Ovo delo je zaista moćno. Oni imaju ogromne, da kažem, mogućnosti kreditne i tako dalje, subvencije, mogućnost da nabave mehanizaciju za razliku od ovih naših koji ni gumu na traktoru starom 30 godina ne mogu da zamene, i to deluje impresivno, ali mora se jednostavno da pokaže poštovanje prema čoveku, proizvođaču, onog osnovnog, znači prema hranitelju, onome ko zahvaljujući kome svi mi živimo. Da, kada su išli ovi prilozi, prokomentarisali smo da zaista izgleda katastrofalno to što se dešava po Evropi. Vi ste rekli, tek će da izgleda. Da. Pa sad mi objasnite zašto. Pa znate šta, ako vi vidite da su Huti uspeli da zatvore kanala, zatvorit će još dva kanala snabdevanja ka Izraelu, ali to nije samo ka Izraelu, to je nešto što je vrlo bitno i za Evropu, a to je gaz, to je nafta, to je sve, to je zatvoreno, je li tako? Onda imamo ono što je podignuto u vazduhu, da kažemo ono ispod vode, taj gasovod, isto je zatvoreno. Vamo preko Ukrajine, to je već odavno zatvoreno. Evropa ne daje na kolenima, nego svi evropski lideri bi voleli da budu Orban. Oni imaju kompleks od Orbana, kako to Orban može, kako mi to ne možemo. Orban je uveo jednu fantastičnu stvar, na primjer, i to moram da ispričam, to je vrlo zanimljivo, u obrazovnom sistemu, na primjer, u obrazovnom sistemu Mađarske, moram da i to da kažem, da je, na primjer, Mađarska finansira srpsku školu u centru Budimpešte. Srpsku školu koju idu srpska deca. Kod njih sistem obrazovanja je potpuno drugačiji. Ali je taj sistem tako napravljen da je nacionalno opredeljen, nacionalno osvešćen. Vrlo imaju taj nacionalni naboj. Pokušavaju da naprave od te dece ono što bi trebala svaka država da uradi, a to je da ne prihvataju nikakve te nove agende zelene, globalnog zagrevanja. Ne prihvataju nikakve priče tata 1, mama 2 i ta LGBT propaganda. I Evropa vidi šta Mađarska radi? Stvara generacije novih Orbana. Orban je političar. On je prihvatio ovih 50 miliona. Ali ko neće dati? Jer malo pre smo rekli, tako, tih 50 miliona je na koliko godina?
na do 27. Do 27. Huj, do 2027. Eto Rusa u Berlinu i Londonu, pa to neće ni postojati. Znači, ovi su se svi zaigrali u ovoj celoj priči. Ljudi moraju da shvate, a ja bih to stalno voleo da podsjetim. Ukrajina, odnosno Kijev, je isto što je za nas Kosovo, to je za Ruse Kijev. Tamo je stvorena Rusija, to je Pečevska larva i oni su i dalje okupirani u toj priči. Rusija će vratiti to svoje što je njeno, jer negde sam čuo u nekoj emisiji, kaže, od koga Rusi oslobađaju Ukrajinu? Od Ukrajinaca? Ne, od nacista. Od onih koji su praktično zarobili sopstveni narod. Nemačka se oslobađa svojih političara. U Nemačkoj je sve jača desnica. U Francuskoj sve jača desnica. Pogledajte u Evropi, na svim izborima, desnica zauzima poziciju. Kada desnice zauzmu svoje pozicije u Evropi, tada više neće postojati nikakvih premijera francuskih koji je muško, a ne znaš da li je muško ili žensko, i čiji je dečko zapravo na toj vlasti. Neće postojati više takva agentura i takve stvari. Imaćemo jednu čistiju situaciju i pretpostavljam da će ta situacija izgledati tako da će se Amerika izbaciti iz Evrope milom ili silom. Da, malo ste samo pogrešili. Premijer je na vrhu, a dečko je ministar spoljnih poslova. A, pa dobro, znam da je neki dečko. Da. Ali kada pričamo o protestima, da vidimo gdje se sve dešavaju protesti i šta se krije iza toga. Eligen konfrontar i eligen poner pie firme en contra del avance de la prefectura. Esto es lo que genera, por supuesto, los mayores momentos de tensión. Hay algunos que prefieren quedarse delante sin permitir que la prefectura avance. Ahora vuelve la prefectura a llegar al límite del cordón de la vereda para evitar que haya manifestantes en la calzada. Lo mismo que vimos antes sobre la avenida Callao, lo vemos replicado, el mismo modus operandi. Sí, garantice que vas a buscar aquí un local porque le vamos a quemar ese TN. No, no vas a quemar a nadie, salí de acá. Trabaja tranquilo y reacomodate. Tomate la que estoy trabajando. Imaginar que esto es un escenario en constante movimiento, ya sea sobre Rivadavia, sobre Callao, sobre Entre Ríos y en la mismísima puerta del Congreso. Protesti u Argentini protiv Javiera Mileja, protesti u Čikagu, protesti u Njujorku, širom Amerike. E sad, pitanje je ko stoji iza toga? Da imamo što kaže Nancy Pelosi, možda ona zna odgovor. But for them to call for a ceasefire is Mr. Putin's message. Mr. Putin's message. Make no mistake, this is directly connected to what he would like to see. Same thing with Ukraine. It's about Putin's message. I think some of these protesters are spontaneous and organic and sincere. Some, I think, are connected to Russia. Plants, I think some financing should be investigated. And I want to ask the FBI to investigate that. Ko stoji iza protesta i da li je zaista moguće da sve ovo finansira Rusija, da finansira predsjednik Putin i da pokušava da funkcioniše onako kako je funkcionisao Zapad kroz mnogi niz godina? Ako mi dozvolite, ja ću da budem ličan sada, pa što se mene tiče, ne bih imao ništa protiv da to finansira i Rusija i da podržava uz podršku predsjednika Putina. Naravno da se ovdje teško može da tačan odgovor na to pitanje i da se ova sumnja da je Rusija uključena u sve to isključi, ako hoćemo da budemo objektivni. Teoretski je moguće. Zašto je moguće? Pa zato što je Rusija itekako i ruski politički vrh itekako svestan svega onoga što je radio na kraju krajeva američki ili evropski politički vrh na prostorima gde su, da kažem, njihovi interesi bili da izazovu nemire i da na neki način destabilizuju situaciju. Dakle, dobro bi bilo da Rusi malo i prepisuju, da taj korektan i pozitivan odnos prema nekakvim partnerima koji sasvim sigurno već decenijama pokazuju da ne da nisu partneri, nego su predatori koji priželjkuju sve najgore Rusiji, da se na neki način malo i
može da primeni ka njima i da se u njihovom dvorištu napravi nekakav cirkus kakvi su ovi protesti. Ali... Zar ne može da iza nekog bunta, iza nekog protesta, kao što vidimo u Argentini protiv Javiera Milea, kao što vidimo u Evropi, da stoji običan narod? Upravo sam hteo da sada u ovom sledećem koraku objašnjavanja i svog mišljenja na kraju krajeva, kažem da mislim da upravo stoji običan narod, da su ljudi svesni raznoraznih manipulacija. Evo, u Argentini bili smo prosto ozbiljno iznenađeni liderom koji je došao na vlast. Prosto je frapirao, hajde da ne kažem sada, čitav svet, ali jednostavno on je... Ma da li je ovo moguće? E sad možete zamisliti, naravno da je moguće. Uz podršku onih koji ozbiljno determinišu test, ajde, nije lepo da kažem tako, ali je istinito satanističke projekte na štetu običnog čoveka, civilizacije, anticivilizacijske projekte. Znači, moguće je dovesti ovakvog, po znacima navoda, lika da bude predsednik, premijer, šta li je jedne takve države, bitne, velike, ozbiljne države kao što je Argentina. Ali besmisleno je razmišljati o tome da je Argentina sastavljena i da u njoj žive idioti. Naravno da ne. Ljudi potpuno svesno vide s kim imaju posla i zato i protestuju. I to je suština svih ovih dešavanja. Da li, kada pričamo o situacijama u svetu, uvek nekako sve je vezano za Rusiju, za ovo što se dešava oko specijalne vojne operacije i oko same Rusije, pa da imamo kakva je situacija sa ekonomijom Rusije. Postepeno vastanavljujuća ekonomika, v tom числе промышленность, индустрия, возобновили работу свыше 150 предприятий машиностроения, металлургии, горнодобычи, других важнейших отраслей всех этих регионов. Налажена поддержка аграриев, действуют банки и магазины. Ну, что касается банков, то просил бы обратить внимание наших коллег, они нас услышат наверняка. Нужно, бояться нечего. Все и так, то, чего боялись раньше санкции, все уже случилось, чего бояться-то? Надо заходить на эти территории активнее и работать там. Da videli smo što kaže predsjednik Putin za ekonomiju, ali da vidimo i, pošto je ruska ekonomija vezana za BRICS, šta se dešava sa BRICS-om. Na BRICS prihodica 30% zemnoj suši, 45% mirovog naseljenja, značitelni objem mirovoj dobiče nefti i drugih resursov i okolo četvrti mirovog eksporta tovarov. Я считаю, что, имея такой богатейший потенциал, мы не можем себе позволить просто быть сторонним наблюдателем и следовать в фарватере исторических процессов, особенно с учетом тех надежд, которые возлагают на БРИКС страны глобального юга и востока. БРИКС вполне по силам формировать глобальную повестку дня, последовательно отстаивая интересы мирового большинства, предлагать свое видение контуров будущего миропорядка, опираясь на объективные события, на объективное развитие вещей, а не на искусственно выстраиваемые схемы, призванные тормозить развитие человечества. Чули смо от председника Путина, что каже за русскую экономию, али у једном делу господин Лавров каже да је prosto normalno da se BRICS sve više meša u ostale stvari. Da li to znači da jačanje BRICS-a dovodi do toga da zaista će imati sve jači uticaj u svetu, da, u svim segmentima? Evo, jako zanimljivo. Ja sam prvi put čuo da je Lavrov pomenuo da će se umešati u svetsku agendu. Znači da se neće baviti samo BRICS-om i nacionalnim državama. Kako oni to vide? Oni će za početak oko sebe da okupe još 50-60 zemalja čije su oni prirodni saveznici. To su zemlje koje su ili poludiktature, ili su bivše socijalističke, ili su neke kraljevine, ili su sultanati, ili su zemlje koje nisu baš hrišćanske, ili su zemlje koje nisu baš integrisane sa tim najmodernijim tekovinama, građanskim društvima i tako dalje. BRICS, znači sad pričam kao politički BRICS, oni su rekli hoćemo multipolarni svet da imamo. Znači ne bipolarni, na primjer Kina, Amerika, već multipolarni na način da zemlje odlučuju sa svojim nacionalnim interesima kao glavnim interesima i onda u sklopu te svoje bitnosti da trguju sa drugom zemljom na pro bono varijanti. A ni jedna zemlja
nema pravo drugoj da nametne svoje vrednosti. Rusija nema pravo ljudima da nameće ruski svet, Kina nema pravo da nameće kinesku valutu ili kineski jezik i tako dalje. Brazil nema pravo možda da nameće svoju naftu ispred Ruske i tako dalje. Znači svako kad svojim interesima, ali ne smije da širi interese. E sada, uplitanju tu svetsku agendu praktično bi, kako to Lavrov zamišlja, na dva dela bi se krenulo to delovanje. Prvo je u desetostručivanje, oni imaju banku BRICS-a, koja tako se zove, tu je negdje između 50 i 100 milijardi eura već uplaćeno i oni planiraju da je u desetostruče u narednih 10 godina i da ta sredstva koriste kao novi MMF. Ne samo za njih, pošto je ta banka već nekih 40 milijardi dolara, eura namenila i raspodelila, znači Indiji, Kini, Južnoafričkoj republici i Brazilu, za socijalne stanove, za vodovode, za opismenjavanje stanovništva, za krčenje Amazona, za svašta nešto. Ima na njihovom sajtu, lepo može da se vidi. Sljedeća paketa novca u tu banku koju države članice, a i sve nove budu uplaćivale, koristit će se da odmeni MMF na tržištima Latinske Amerike, Jugoistočne Azije i Afrike, u tržištima, pošto MMF preko poslovnih banaka posluje na komercijalnom principu, to znači neću ti dati pare ako mi se ne isplatiš. Naprimjer, ako si zemlja koja nema resurse ili šta god, ja neću uopšte da te finansiram. E, ova BRICS banka bi nastupala malo mekše kod tih zemalja gde bi poluekonomski, polupolitički nastupala, pa čak i ako im se, na primjer, ne isplati finansijski kredit, da im se isplati političko pristupanje, razmena, ne znam, ljudskih resursa, ljudskih snaga. Videli ste koliko Kina ima projekata infrastrukturnih u Africi. Znate kako su oni nastali? Prvo ide kineski kredit koji zemlja koja je uzela nikad neće vratiti. A onda oni za te pare kažu u redu, kad već nećete da nam vratite taj kredit, odnosno vrlo vjerojatno ne možete, hajde uzmite naš cement, naše radnike, naše fabrike, naš Linglong, naše, da mi to izgradimo i da povežemo, pa ćemo onda posle da dovozimo neku mehanizaciju, pa ćemo i kineske kamione, i kineske avione, i automobile i tako dalje. Znači Kina i taj BRICS banka će ulaziti u te zemlje kao finansije, a prodavaće im robu, puteve, infrastrukturu, sve ono što bi te zemlje koje nisu u BRICS-u, a nisu i deo zapadnog sveta, mogle alternativno tržištu da potraže. Pa nećete vidjeti da se voze u afričkim zemljama, na primjer Opel, Stellantis, Ford i drugi automobil. Vidjet ćete kineske Dongfeng i drugi, masa drugih brendova. Ako mogu da dodam samo ovaj deo, Orban i paket 50 milijarda pomoći za Ukrajinu, čisto da pojasnim gledaocima, budžetski deficit Ukrajine za 2024. godinu je gađan na 43 milijarde. Znači, tih 50 milijardi, i nisu to neke pare, na rupu koju ima Ukrajina. Trgovinski deficit Ukrajine, to je robna razmena Ukrajine sa svetom, je negativan 23 milijarde. Znači, oni mogu, znači s tim parama neće završiti ne obnavljanje infrastrukture, ne opremanje vojske, nego neće ni ono što je već projektovano da postoji. Također, treba reći da za 2024. godinu u Ukrajini dospeva stari dug u iznosu od 21 milijarde. E sad vi zamislite šta tih 50 milijardi može da uradi na 40 miliona Ukrajinaca. To mu godišnje dođe po 1000 evra po Ukrajincu, ako mogu tako da se izrazim, a da vam sad prevedem u cene pištolje ili kalašnjikova ili neke opreme, to nije dovoljno ni za jednog vojnika per capita. Znači, ta količina novca nama zvuči mnogo, ali ona u praksi nije toliko velika. Dozvolite mi samo još deo da se vratim na američko finansiranje svojih ratova. Rat u Koreji su Amerikanci koji traju 4 godine finansirali sa 2,5% svog BDP-a. Rat u Vijetnamu sa 1,5% koji je trajao 9 godina za Ameriku. Sljedeći rat koji je Amerika finansirala sa 0,2% svog BDP-a je bio rat u Iraku i ovaj u Afganistanu sa isto 0,2%, a Ukrajinu Amerika finansira sa 0,1% svog BDP-a. Znači, mizerno mala količina para u odnosu na koliko možda treba Ukrajincima. Do sada Ukrajina je prihodovala sredstava iz Amerike od početka sukoba u Donbasu 105 milijardi dolara iz Amerike, 5-6-7 milijardi su dali Japan, Kanada i Velika Britanija, a najveći donator nije Amerika, već Evropska unija koja je dala čak 135 milijardi, od toga 80 iz zajedničke evropske kase, ovu što Orban hoće da blokira i neće. Zatim Nemačka i Poljska su na drugom i trećem mestu i onda ove druge zemlje govore gotovo beznačajno. Znači, ukupno je negde oko 200-250 milijardi dolara dato za Ukrajinu za ove 2 godine. Videli smo da li je to pomoglo ili nije, da li je odmoglo. A vezano samo još pola minuta za rusku ekonomiju. Ove godine londonski Financial Times je dao projekciju rasta
ruskog BDP-a za 24. veću nego što je Putin rekao građanima na svom obraćanju parlamentu ili gde je već bio. Takođe su rekli njihovi ekonomski stručnjaci iz Financial Timesa da sankcije, konačno što se i nas tiče, nisu delovale na Rusiju. Ruske banke, sad je MMF radio analizu ruskih banaka, imaju dobit oko 20 milijardi eura, a ta dobit je 17 puta veća nego prošle godine. Subvencije koje Putin sproveo u Rusiji doveli su do rasta stanogradnje, prodaje, ne znam koliko stanova, infrastrukturnih projekata. Tako da dosta toga se dešava i oni su konačno sami sebi priznali da ovo kako smo hteli da ih kaznimo nije dalo očekivane efekte i mi to sad priznajemo. Te tekstove možete naći na internetu i u štampanim izdanjima. Da, Ukrajinci ne odustaju od toga da dobiju novu pomoć, očekuju je, traže, mole. I da imamo šta kaže Kirby, hoće li biti te pomoći? Sure as heck ain't good. And this is why we need the supplemental funding. It's critical. And artillery rounds are one of the most expended munitions on the battlefield, continue to be. It's absolutely critical that we get this funding for Ukraine so that we can get back to leading the world in supporting Ukraine and their ability to defend themselves. So I can't speak for the European Union or other European nations, but I have said in the past that that other nations will be looking to us for our leadership. They will be looking to us for decisions and certainty about what support for Ukraine is going to look like going forward. It's absolutely vital we get that funding. Victoria Nuland je u poseti Ukrajini i naravno na jedno od pitanja vezano za pomoć da vidimo šta je odgovorila. I'm here. There she is. As long as Congress didn't approve financial aid for Ukraine yet, what makes you sure that we will have this aid finally? Maybe you have some plan B or something. Well, let me start by saying the American people understand and admire the miracle that Ukraine has already achieved in defending itself against this vicious Russian aggression, and they also understand what happens if you cannot continue not only to survive but to thrive. And so I have great confidence that that understanding will be reflected in the vote that the Congress makes on this request of President Biden. I'd like to ask. Mnogo je priča o pomoći, naravno, ali mnogo je priča i za događaje koji se dešavaju u Ukrajini u ovo vreme. To je sukob Zelenski-Zalužni, to je poseta Viktorije Nuland baš u trenucima kada se desilo obaranje aviona, ne zna se zbog čega, ne zna se šta, sukob u vrhu, izlazak u javnost dokumenata koji su nađeni vezano za transplantaciju organa koji su vršeni nad ukrajinskim vojnicima od ukrajinskih lekara na liniji fronta, pa šta je od toga možda tačno i šta se krije iza svega? Pa vidite, ovo je 706. dan, jel? Ovog rata, pa ja mislim da smo negde već na početku ovog rata govorili o trgovini organima. Kako Evropa već ne oskudeva, već ima i previše organa koje smo do tada imali problem da nabave, jel? Sad sve organe imaju. I dobro ih skladište i čuvaju. Gospođa koju ste malo pre videli je Rusija povezala upravo sa tom aferom. Ne samo povezala, nego kažu da imaju kompletno dokumenta gde pokazuju i dokazuju da je ona direktno učestvovala u trgovini organima. Znači, vi imate sada, što vi kažete, ukrajinskog lekara koji ukrajinskim vojnicima vade organe, pakuju i šalju za Nemačku, Italiju, Francusku i tako dalje. Kako to povežete u nekim teorijama namere, a ne zavere, onda ovih 50 milijardi, što ste vi malo pre rekli, u ekonomskom smislu, ne da nisu nikakve, nego oni moraju da se snalaze kako da taj novac zarade dodatno. Pošto ukrajinski vojnici nisu uspeli da pobede na frontu, onda će bar da prodaju njihove organe i da na taj način zarađuju. A da pomenem i to da svi gledalci to već znaju, da oružje koje je poslato za Ukrajinu, više od 50% to oružje nije završilo u Ukrajini, nego je završilo širom sveta u preprodaji. Tako da ovde taj ekonomski segment se više ne vodi računa da li se trguje decom, da li se trguje organima, da li se trguje oružjem.
Ukrajina je jedna rupa u kojoj sve nestaje. Nestaju životi, ljudi, države, nacije, a na kraju će u njoj da upadne i cela Evropska unija. I to je ono što svi možemo da vidimo i svedočimo svemu tome. Američki, malo pre sam gledao šta je izjavio američki predstavnik. Ne znam da li ste videli da Amerika polako priprema teren da do izbora ne dođe. Da se proglasi vanredno stanje. Vanredno stanje može da se proglasi, evo sad to negde piše već nekoliko puta, ali ovaj sad put mi je nekako sve jasnije. Iz tri razloga. Prvi razlog je X bolest o kojoj svi sad već pričaju. I nešto o tome treba da kažem, ali je to nova vest od juče. Drugi razlog je Teksas, koji može da bude sjajna pozicija, jer Teksas je podržao 25 američkih država. Šest. Još jedna se priključila. Dakle, jedan veliki broj država je podržao Teksas. Treća stvar koja može da bude da se prosto izmisle stvari koje će biti negde u svetu, na primjer, da li će se uključiti Iran ili će se uključiti neko u nekakav rat vezano sa Izraelom i da se zaustave glasanje. Glasanje u Americi i prošli put bilo nekako, da kažemo, na mišiće, kroz prevaru. Ne čuh ove demokrate iz Srbije i ove van Srbije da su se nešto bunili. Čak su to odmah podržali, shvatili da je ovo pravi čovek i pravi predsednik Amerike koji treba da vodi Ameriku. Ali, kad sam kod ovog X faktora, jel, ili X bolesti, jedna vest koja je onako prošla poprilično nezapaženo, ali sam je ja morao da je proučim, moram da uzmem telefon pošto mi se tu nalazi ta vest. RTS je objavio tu vest. Kaže, Zakerbergov izvinjenje porodicama zlostavljene dece. Izvršni direktor kompanije Meta, da kažemo Facebook, Instagrama, WhatsAppa, izvinio se tokom saslušanja pred američkim senatom. Njegovo izvinjenje, dakle vlasnika Facebooka, pred američkim senatom, je bilo zbog dece koje su locirana, kradena, ubijena. Facebook i društvene mreže su bile korišćenje za trgovinu decom, ubijanje dece, uvlačenje u određene sekte i on je našao za shodno da se pred senatom izvinjava. Međutim, senat odgovara. Gospodine Zakerberg, izvinjenje nije prihvaćeno. Jer svi znamo da ste vi vlasnik proizvoda koji ubija. Ostali su zatečeni. Koji je to proizvod koji ubija, a koji je u vlasništvu vlasnika Facebooka? Tu informaciju večera želim da dam. Vlasnik Facebooka ima suprugu koja se zove Chen, ona je kineskinja. Sve što vlasnik Facebooka ima je u vlasništvu njegove supruge Chen. Njegova supruga Chen 2021. godine imala na računu 3 milijarde dolara za ulaganje u biomašine za nadgledanje ćelije i programiranje ljudskih ćelija. 27. marta 2020. godine vlasnik Facebooka poklanja 50 miliona dolara Bill Gatesu za izradu COVID vakcine Pfizer. Pfizer vakcina, pošto je to sad vrlo moderno, pa možemo da pričamo sve o tome, jer kažu zabranjeno za antivaksere, ali evo da kažemo, ovo su činjenice, ovo svako može da proveri, je iznala nus pojave koje broje 1291 nus pojavu na 32 strane, koje nisu mučnine i to. Mnoge gore su nus pojave. Šta hoću da kažem? Da je Senat svestan šta su uradili Bill Gates, dakle čovek koji nije nikakav lekar, je li tako? On je programer. I vlasnik Facebooka. Svesni su i njihovo i njegovo izvinjenje nije prihvaćeno, već mu je rečeno da su mu ruke krvave do lakata, jer je vlasnik nečega što ubija ljude. E sada, kada pogledate celu tu sliku, da su prvo otkrili Epstein, pedofile, da imamo možda u budućoj vladi savjetnika jednog za koga je sudski dokazano da je silovao bebu,
Imamo ovoga koji govori u izvinjenju svemu tome što se dešava na društvenim mrežama. Zar to nije dovoljan alarm svima nama da budemo svesni u kakvom globalnom haosu živimo i da sagledamo stvari koje bi bile bezbedonosno za svakog od nas o našoj ličnoj odgovornosti bitne. Sklonite decu s društvenih mreža, vodite računa šta čitaju, vodite računa s kim se druže i vodite računa s kim se dopisuju. Jer živimo u eri gde su najugroženija upravo deca. Kada spominjemo Ameriku i sve ono što se dešava tamo, da vidimo ko je jedan od kandidata i kako taj kandidat shvata politiku. I think Trump understands what the job of the presidency is for ours. And I will say, having been in the room with him in meeting those people, having listened in on his phone conversations, I don't think they are really friendly with Donald Trump. I think they think Xi Jinping and Vladimir Putin, Kim Jong-un and others, they think he's a laughing fool. And they're fully prepared to take advantage of him. Trump's self-absorption makes it impossible for him to understand that. So you think they'd be happy if he returned to the Oval Office? Yeah, I think they believe he's an easy mark. Take Vladimir Putin on the situation in Ukraine. I think he'd love to get Donald Trump to do what he said on the campaign trail and try and find Ukrainian President Zelensky and Putin, get all three of them in a room together. And Trump says, I'll solve the crisis in 24 hours. That is impossible. But when you come to the end of the 24 hours, obviously it won't be Donald Trump that failed. I think he would point the finger at Zelensky. I think Putin would be delighted with the outcome at that point. Čuli smo šta John Bolton kaže o Trumpu, a da imamo šta Karine Jean-Pierre kaže o Bidenu, odnosno o njegovom pogledu prvenstveno na Palestinu. And then next month when the president is in East Palestine, will he drink the water there? I mean, look, what I can tell you is the president's focus has been to do everything that he can to support this community from day one. We get what's going on the ground. We understand what's going on. That's why we've had the EPA. That's why we had DOT. That's why we had HHS. That's why we've had FEMA on the ground. You know, this is not about some sort of like political stunt here. This is not what this is about. This is about this president being a president for everyone and showing up for this community. That's what this is about. I'm not going to get into some sort of political stunts about drinking water. What we're going to focus about is making sure they have what they need. And the president was invited by the mayor, by community leaders. He's going to show up. He always said he would be there when it was the most helpful. Na relaciji između Bajdena i Trumpa dolazi do pojave jednog novog izraza koji se zove Texit. Odnosno odvajanja Teksasa od Amerike, odnosno građanskog rata. Koliko to u ovom trenutku deluje realno, s obzirom da se iza svega možda kriju globalisti? Mislim da nije realno. Da zaista do toga neće da dođe i bez obzira na tih 26 guvernera koji su podržali odluke Teksasa da ne dozvoli emigrantima ilegalno da ulaze, a oni zaista imaju ozbiljan problem, ali i s jedne druge strane veliko pitanje da li na neki način i sami podstiču priliv tih ljudi, jer nije nikakva tajna da, s obzirom da im je najlakše i najjednostavnije zbog velike granice sa Meksikom, da prelaze tu, da ih već čekaju, odvoze u velike gradove, dobijaju papire ubrzano tamo i oni trebaju da budu na kraju krajeva Bajdenovi glasači. Nije to baš tako niti skriveno kao što oni misle, niti se o tome i ne govori kao što misle da se ne govori, da je teško izmisliti vruću vodu. Dakle, da se otcepi, ne, po cenu nekakvog ozbiljnog njihovog sukobljavanja, mislim da od toga nema ništa, bez obzira što, ako se setimo malo istorije, Teksas je, čini mi se, dva puta istupao po 10 godina. Po 10 godina. Na kraju krajeva kad je istupio iz Meksika. Iz Meksika prvo. Jednom, prvi put, pa posle toga iz Sjedinjenih Američkih Država i ušao tek posle okončanja rata sever-juga i tako dalje. Znači, bilo bi lepo da oni
ovako bi znači, da malo da mi malo imaju istupanja, tako je, bilo bi lepo da oni to odrade, mi bismo to sa zadovoljstvom pratili. Definitivno. Što se tiče ovih njihovih komentara vezanih za predsjednike, njihovi predsjednici nas ovdje nikada nisu impresionirali, niti su mogli da nas zavedu. Znači, kada je došao Donald Trump i kada je na kraju krajeva i prvi put je objavio svoju kandidaturu, ovdje se, mislim, na pravi način reagovalo. Dakle, on je čovjek koji se bavi biznisom, teatralan je onoliko koliko jeste. To možda prolazi u Americi, u Srbiji su ljudi itekako svesni toga ko je i šta je. O Bajdenu, poru senilnom i da ne govorim. Ali njihov odnos prema dešavanjima u svijetu, to je ono što je, evo, recimo, tema, njihov odnos prema Bliskom istoku. Vidimo da je Bajden potpisao nove napade na Siriju, na Irak. Tako. Oni su kolonizatori i bez obzira ko je tamo na vlasti, republikanac ili demokrat, oni će sprovoditi tu svoju osvajačku, agresivnu politiku na kraju krajeva, zahvaljujući kojoj i postoji, zahvaljujući kojoj uživaju blagostanje, u kome uživaju, još uvek uživaju. Nadamo se da će malo da se i to vrati na ono što je normalno i što zaslužuju. Definitivno njih dvojica su, čak mogao bih da kažem, i slični. Onaj neopredeljeni deo, znači Amerike, koji ne glasa ni za demokrate, ni za, u stvari, glasa po građanskoj dužnosti, ali ne pripada ni jednom ni drugom pravcu. Njih ima skoro 50%, 49. Kažu da bi Nikki Haley, koju će Donald Trump pobediti u njihovim unutarstranačkim izborima, da bi ona glat osvojila predsjedničku poziciju upravo zahvaljujući onima koji su protiv i jednog i drugog i koji shvataju i u Americi pravu situaciju. Dakle, i ta Amerika, bez obzira što je takva kakva jeste, ima i tekako svesne ljude i na kraju krajeva jedan ozbiljan deo naroda koji razmišlja svojom glavom i potpuno je svestan u kakvom sistemu živi i tekako je svestan da su oni sami na neki način i žrtve i eksperiment upravo ovog što ste na početku i pomenuli, globalnog i kreiranja jednog tako dubokog dešavanja od opet strane duboke države. Da li iza te duboke države, iza tih dešavanja stoji nagoveštaj da zbog loših rezultata izraelske vojske u pojasu Gaze da će vrlo brzo američka vojska doći da pomogne Izraelcima. Pa da vidimo šta se to dešava u pojasu Gaze i kako to izgleda. وديت البدلة تبعك لدرايك لين اليوم يا أبو الوليد وديت البدلة على درايك لين وديتها عشان يكون منظرك حلو افتح افتح بعد الغداء في الأوتيل لما تطلع الغرفة عندك في الأوتيل افتح تلفزيون شوف شعبك شوي بالله عليك يا أبو الوليد بالله عليك يا أبو العبد Ono što možemo da vidimo je humanitarna katastrofa, a sve iza je vojni sukob gdje zaista Izraelci ne mogu da izađu na kraj sa Hamasom. Međutim, pomoć Amerikanaca da li će doći jer izgleda da ni oni ne mogu da izađu na kraj sa Hutima. Kuvatul Bahrija, fil kuvatil musallahatil jemenija, amelijetan askarijetan nauija. استهدفت سفينة تجارية أمريكية كول كانت متجهة إلى موانئ فلسطين المحتلة وذلك بعدة صواريخ بحرية مناسبة أصابتها بشكل مباشر إن هذه العملية تأتي بعد ساعات فقط من استهداف القوات البحرية في القوات المسلحة اليمنية للمدمرة الأمريكية USS غريفلي بعدة صواريخ بحرية في البحر الأحمر وكانت الإصابة مباشرة ودقيقة بفضل الله. Huti su opet bili uspešni, opet pogodili su još jedan brod, gađali su i američki razarač. U suštini, taj deo nije bitan. Bitno je da su oni uradili ono što niko do sada nije uspeo, a to je da udare na ekonomiju Zapada. U takvoj situaciji, koliko Amerika ima snage
i finansijske moći da otvori ponovo Siriju, otvori ponovo Irak, direktno učestvuje u Izraelu? Pa, to kako ste nabrojali tim redom, male su šanse da mogu da otvore, ali male su šanse da mogu finansijski, infrastrukturno da učestvuju. Na stranu što su se posle 9 neuspelih godina iz Afganistana konačno povukli, ne zbog, promenjali smo politiku, već nismo mogli da finansiramo tolike oružane snage. Vezano za ovaj tesnac Jemen-Džibuti, to je 100 km, 150 km, stalno raketiranje brodova koji prolaze i vojnih, i komercijalnih, i prijateljskih, i neprijateljskih, dovodi do jednog poremeća u svetskoj trgovini. Negde oko 10% neprerađene nafte i oko 11% gasa ide kroz taj tesnac Crveno more dalje za Sredozemno more. I dobar deo robe, praktično lavovski deo robe koja ide iz Hong Konga preko Singapura pa ispod Indije pa ulazi posle u taj tesnac, ide za Evropu koja je made in China. Praktično sva roba za Evropu koja ide iz Kine, možemo reći da ide tuda. Ogroman broj flotile i o tome i Lloyd banka i osiguranje i pomorska kompanija britanska pisala, znači zaobilazni put oko Madagaskara je sada 4 nedelje sa 2 nedelje. Police osiguranja sa 4 puta skuplje. Onda vojne krstarice koje štite tu rutu. Ima i drugih pirata, nisu samo Huti, da znate, postoje i dalje u tim indijskim i atlantskim okeanima privatni pirati koji napadaju brodove, pa onda sad firme plaćaju privatno obezbeđenje. Šta to sad? To dalje podgreva inflaciju u Evropi, a Evropa se bori sa inflacijom odavno. Sad mislite, inflacija je opasnija od rata, da znate. Za zemlje koje su u miru, to je opasnije od kancera i od rata. Inflacija, znači rast cena roba, kašnjenje roba dovodi do rasta cena. Mišelin je već prijavio kašnjenje u svojoj proizvodnji u fabrikama jugoistočnoj Evropi. Nestle isto. Francuska automobilska industrija takođe prijavljuje kašnjenje u proizvodnji jer im fale neki sklopovi delovi iz Kine zbog te rute koja ide kroz Crveno more. Moramo samo da pominjemo imena direktno. Hoću da kažem, dobar deo svetske trgovine će se usporiti i poskupeće što će dodatno da pojačava inflaciju. Ako dodatno pojačava inflaciju, američki spoljni dug i budžetski deficit su skuplji, a to znači pritisak na američki budžet da finansiraju neograničeno sa svojim blanko menicama i sukob u Palestini i sukob u Donbasu i sve nove sukobe koje ste potencijalno vi pomenuli na Siriji. Situacija se zaoštrava zato što je Iran raketirao nekoliko američkih, da kažemo, instalacija i baza u Jordanu, Siriji i Iraku. A Amerika je pre neki dan Biden u svojoj ovalnoj sobi je potpisao ovlašćenja gde su raketni napadi dozvoljeni na iranske instalacije u tim zemljama, bilo preko Huta, bilo preko svojih šiitskih milicija, bilo preko nekih nezavisnih tela koje oni navodno kontrolišu ili Amerikanci misle da ih ovi kontrolišu. Uglavnom, to su postale legitimne mete. Postavlja se pitanje finansiranja rata koje je sve teže kako se broj zemalja, članica i broj građana povećava i za Ameriku. Da, ali kada su u pitanju financije i finansiranje rata možda je skupo, ali izgleda da finansiranje NATO vežbi u Evropi nije, s obzirom da su počeli. NATO vežbe su počele u Evropi. U sklopu vežbi Amerika postavlja svoje nuklearno oružje u Velikoj Britaniji. Na red čekaju Poljska i Rumunija da dobiju takođe nuklearno oružje. U svemu tome, Rusi posle francuske vojske gađali su švedsku vojsku, naravno u Harkovu. Sukob se komplikuje. Znaš šta, ja sam se sad potpuno prepao kad sam video ovu kartu
NATO zemalja. I ja mislim da će Rusija da izgubi sad u ovom sukobu sa NATO-om. Jer tu sam vidio da je Crna Gora prednjači i da je ona dala svoje junačke snage u ovoj vojnoj vežbi, a pošto je tu Crna Gora kad se umeša u borbu protiv Rusije, onda je to Rusija potpuno propala. Jel znate koliki broj? Pa ko, otprilike 10, 15, koliko? 40. 40, a to je vrlo jaka, jaka sila. A vidio sam i da su Hrvati dali isto. Hrvatima nije bilo dovoljno što im je doletela ona letelica u centar Zagreba. Nisu ju ni primetili ti njihovi saveznici i ta njihova jaka vojska. Ne znam da li su zaboravili da je Orban saveznik, ako je sedi u NATO-u Rusije, i da je Turska, koja sedi u NATO-u, također saveznik, tihi saveznik Rusije. A ne znam da li su primetili da još nekoliko zemalja naginje sve više ka Rusiji. Zaboravili su da su i Nemci počeli da ukidaju sankcije ka Rusiji i da sve više se otvaraju trgovinske priče ka Rusiji. Crnim, naravno, crnim putevima. Ali ovaj put verujem da posle onog drugog svetskog rata, pošto sad ta cela sila, ta jedna velika NATO, nije naučila lekciju. Drugi put, mislim da će ovaj sad treći put naučiti i tekako. I šalu na stranu, bez obzira na vojne vežbe koje se rade tu, vi imate još nekoliko vojnih vežbi koje se paralelno dešavaju, na primjer oko Kina, gde su saveznici Kina, Rusija, Iran, na primjer. Imate još nekoliko paralelnih vežbi gde se vodi, gde su zajedno Australija, Japan i Koreja. Svi zaboravljaju na Severnu Koreju. Znači, jedan šahovsko polje, teo sam malo pre sad, kad ste vi pominjali te hute, na tom šahovskom polju da objasnim kako zapravo rat bukti, samo su drugačije nazivaju igrači. A zapravo rat je sve vreme između Rusije, Kine, Irana i tako dalje. Inače, by the way, Iran je danas ukinuo sankcije, ukinuo vize za građane Srbije. Moram da im preporučim da slobodno odu u Iran. Ja sam bio, fantastična jedna zemlja, turistička destinacija je perfektna, Iran je miran, stabilan i vrlo jaka zemlja. Međutim, ono što moram da objasnim, kako to se izgleda na polju? Huti, Hamas i Hezbollah. Njih finansira Iran, Rusija, Kina, Liban, Kuvat i Bejrut. Znači, ove zemlje direktno stoje iza Huta, Hamasa i Hezbollah. S druge strane, imamo Kurde. Iza Kurda koji se nalaze svuda, u Pakistanu, u Siriji, Iranu, njih finansira Izrael, Amerika i Engleska. A imate ove treće, Turska, koja ubija Kurde gde god može da stigne, da ih pronađe, u Iranu i u Siriji. A Gazu trenutno brane, odnosno Palestinu, trenutno brane isključivo Huti, Hamas i Hezbollah. Čitaju u prevodu Rusija, Iran i Bejrut. Izrael finansira i podržava Azerbejdžan i Kosovo. A Turska, Izrael i Engleska finansira Kosovo i Mudžahedine iz BiH. Sad pogledajte, zašto sam ovo rekao? Ovo je jedan krvni sud, svetski. Protok novca, oružja, informacija i svih poteza geopolitičkih koje vi povlačite trenutno, nisu Huti ti, on je malo pre general, ne znam da li znate da on izlazi iz papuča. On je non stop u papučama. I kad drži konferenciju štampu, on ima papuču. Amerikanci će pobediti upravo papuča. Jer oni su već i od jedne papuče pobegli. Huti su narod koji ne traže ništa i ne treba im ništa. I takve je teško pobediti. Njih je nemoguće pobediti. A zapravo, kada vidite koja sila stoji iza njih, vi shvatate da smo mi u sred trećeg svetskog rata. Do sad je to bila ovde u Ukrajini nama na pragu, a od sada to možemo da gledamo upravo to Sredozemnom moru i Bliskom istoku. Treći svetski rat ima naslov gde kaže da je Poljska spremna da se odrekne svog suvereniteta zarad ulaska u treći svetski rat. Slušajte, Poljska će se sigurno odreći svog suvereniteta i ako uđe u taj treći svjetski rat, jer Poljska jeste zaista naoštrena toliko na taj rat sa Rusijom i neverovatno je da oni dalje srljaju u tu istu priču i dalje pokušavaju da nekako promene tu istorijsku njihovu, da kažemo po njihovim navodnicima, nepravdu. Međutim, ono što mene najviše brine je da vi u našem okruženju
neki ljudi i neke države geopolitički povlače takve poteze u Bosni, u Hrvatskoj, u Crnoj Gori, u Albaniji, na Kosovu i Metohiji, da mi sami ovde kad gledamo te vesti nismo svesni zapravo ko povlači poteze i ka čemu se ide. Dakle, oni pokušavaju da otvore još jedno žarište koje bi idealno odgovaralo svima, čak i Rusima, negde na Balkanu, jer onda bi se kompletna američka administracija raspala, a onda bi se raspale i sve ostale zemlje u toj celoj priči i to bi automatski svima odgovaralo tog trenutka. Da, evo, izvinjam se, evo dok pričamo sada ovo, stiže vest da je Izrael pristao da potpiše primjer, odnosno prekid vatre. To na osnovu ovoga što smo rekli da im zaista ne ide onako kako su zamišljali. I... Pristaje, ali se priprema rat sa Libanom. Dakle, oni su na libansku granicu toliko oružja natovarili sa tolikom brojem vojska da se očekuje da će taj front da se otvori. Jer primjer je sa kim? Sa? U pojasu Gaze. Dajte be. Znači, oni su Gazu pregazili, preorali, groblje su im prekopali. Dakle, škole su im srušili, vrtiće, spalili su im sve biblioteke. To je jedan genocid koji se dešava pred našim očima Arapa koji ne reaguju, osim što reaguju Huti i kroz njih pa malo stidljivo reaguju Iranci i ostali koji to sve finansiraju. Znači, jedna potpuna nepravda u toj celoj priči. Tako da to primjer je zapravo otvaranje možda humanitarnog koridora, jer je takav pritisak na Izrael sada ovog trenutka, da se dozvoli da uđu lekovi, pomoć, mada Rusija tamo to i šalje, ali je to nedovoljno za onu gladnu decu koja tamo umiru od, pre svega od bombi, a onda i od gladi. Kada pričamo o situaciji, o ratovima i o mogućim sukovima, da imamo što kaže predsjednik Putin o situaciji u Avdejevci? Na jedno iz važnijih napravljenja, gdje idu sad bojeve djelje, это Авдеевка. Вот эта группа ветераны впереди наших войск обогнала их, впереди этих кадровых войск. Прорвала оборону противника и вышла на окраины Авдеевки. Захватила 19 домов и удерживает их успешно. Мужики там воюют как следует воюют. Потому что вот такие люди, конечно, и должны заниматься воспитанием молодых людей, подрастающего поколения. Со целой линии фронта Подоляк. Не перший випадок, коли ми там ті чи інші спекулятивні теми обговорюємо, правильно. В нас є певна стагнація по лінії фронту, і безумовно люди шукають якісь там приводи інформаційні для того, щоб збурити суспільство і отримати якийсь там певний хайп. Але давайте трошки інакше на це все подивимось. Чи може бути дискусія? Знаєте, це ж для мене взагалі загадково виглядає. Все ж таки це вертикаль президента, да? Це менеджер президента, і менеджер головком. Я в цілому говорю. Да? Це безпосередньо його вертикаль, і безпосередньо він опікується війною в рамках Верховного Головнокомандувача. Ну, в форматі, і безумовно він може там ставитись до тих чи інших підлеглих, виставляючи їм певні завдання, отримуючи певні результати, давати оцінку цим результатам і так далі. Я, чесно кажучи, завжди не зовсім розумів, а в чому тут проблема? Це ж не політичний процес, це ж не там політична конкуренція, це ж війна. Маємо оцінити, що сьогодні відбувається, маємо оцінити ефективність продовження тих чи інших дій, маємо оцінити сценарні плани на там завтра, післязавтра, маємо оцінити можливість отримання тієї чи іншої МТД, ну, мається на увазі матеріально-технічної допомоги від країн-партнерів, маємо оцінити сценарії війни в цілому, які нам потрібні технологічні рішення, і це все маємо робити там в рамках ставки військового кабінету. Ну, президент має це робити як верховний головнокомандувач. Так само він має надавати ту чи іншу оцінку своїм підлеглим, не більше того. І це нормальна була б дискусія в рамках от саме війни як такої. Але ми з вами побачили в понеділок не стільки про війну, скільки як про політичну конкуренцію. А для мене це взагалі дивно, тому що під час війни політична конкуренція, тим більше на рівні там армія, ну скажімо там генералітети і політики, ну це якось виглядає так собі. Але між тим, ну є ж офіційне спростування цієї інформації. Далі дивимося, як будуть розвиватись події. Ви праві, я не дуже люблю коментувати чутки. Якщо будуть якісь зміни, будемо про це говорити. Поки що змін немає.
Videli smo da je predsjednik Putin zadovoljan situacijom na liniji fronta, bez obzira što to ne kaže direktno. S druge strane, Podoljak kritikuje celu situaciju, pogotovo situaciju na odnosima Zelenski-Zalužni. Bili smo svedoci ovih dana da je curila informacija da je Zalužni smenjen, da je bio na razgovoru gde je traženo od njega da da ostavku i tako dalje. Znači, oni zaista imaju veliki problem i potpuno i normalno da u trenucima kad im ofanziva nije uspela, da jednostavno dolazi do traženja nekakvih rešenja, ali to su pogrešna rešenja. Definitivno njima neće pomoći rukovodstvo. Oni prosto ratuju sa jednom državom koju nemaju teoretske šanse da pobede. Ta pomoć koju primaju i Vape, Nemanja je izvanredno u prethodnom bloku dao dobru analizu svih materijalnih dobitaka i na kraju krajeva i nedostataka svega ovoga što se dešava. Prvog dana, danas, kada je odobreno tih 50 milijardi, Zelenski je već pištao da je to malo, nedovoljno i tako dalje. Nije, znači, nije ni krenulo, a već govore o tome da je nedovoljno. Dakle, što se Vladimira Vladimiroviča Putina, znamo da 17. marta čini mi se da su izbori i to neće, bez obzira na ono što će procuriti u javnost od komande njihove, njegove kao glavnokomandujućeg vrhovnog komandanta, bez obzira na sve to, normalno je očekivati pojačanu aktivnost ruske vojske. I oni su to i preduzeli. Znači, očekujemo da ostvare određene... 17. marta uđemo u Kijevu. To svi mi ovde koji smo u ovim emisijama gosti priželjkujemo, ali recimo ja bih bio zadovoljan i Odesom, a Kijev nek bude u aprilu, maju. Tako da, normalno je da će Rusija da pređe u ofanzivu, da na kraju krajeva u vreme tih izbora on mora da na kraju krajeva pred javnost i građanstvo i svoje birače izađe sa konkretnim rezultatima boljim no što su ovi sadašnji. Činjenica je da strategija i taktika kojom nastupaju je duboko promišljena i da je to upravo onaj ruski način ratovanja koji čitavom ostalom svetu ne mora baš uvek da bude jasan i ponajčešće i nije jasan. Činjenica da je i on veoma, veoma specifičan lider, znači koji ozbiljno promišlja i čiji su nastupi na neki način, da kažem, pod paljom čitavog sveta. Odnos unutar Ukrajine, nažalost, time ću završiti, je takav kakav jeste. Ta država je, to smo svi o tome govorili, je pred katastrofom. Njih, samo Bog može da im pomogne da u što manjem broju taj narod izgine. Nama blizak i drag narod, definitivno, ali politika koja se tamo sprovodi je duboko pogrešna upravo po njih i, nažalost, Ukrajina neće postojati posle svega ovoga. Koliko je cela ova situacija oko specijalne vojne operacije dešavanja Rusiji u Ukrajini, koliko je povezana i koliko predsjednik Putin mora da balansira sa dešavanjima na Bliskom istoku, u celoj priči, koliko zaista po informacijama Zapada on ima veze i sa dešavanjima vezano za Jemen, za Hute i za Golansku visoravan, evo malo pre smo čuli i Liban. Pa ja mislim da ovo što je rekla Nancy Pelosi, žena je u 9. deceniji, mislim da bi Putin prilično volio da je tačno sve ono što je ona rekla za njega, što mu je baš božanske moći da on može da organizuje studente u nekom univerzitetu i u Madagaskaru i tako dalje. Znači, nisam siguran da se bave tim protestima baš Rusi ili neko. To su spontani revolti građana, pro-palestinski, pro-izraelski, zavisi od zemlje do zemlje i svuda je to tako. Ljudi kad vide nepravdu, izlaze na ulice, nose zastave i navijaju. E sada, Putin vezano za ove ostale države, koliko mu je lako, pa u tom političkom smislu svakako mu nije lako, ali oni baštine tu neku politiku Sovjetskog saveza, neke blage neutralnosti gde se fokusiraju za nedirem i nedirante, ali evo ti moje sirovine, evo ti moja tehnologija, ako dođe do rata, evo moje naoružanje, oni se sad trude kako da dokažu da je Suhoj bolji od Fantoma, da je, ne znam, Tupoljev bolji od F-15-ice, da je ruski S-200, 300, 500, 700 bolji od Tornada, da su njihovi tenkovi bolje od ovih nemačkih Leoparda, američkih Abrama i tako dalje. Znači, oni svoju pažnju upiru u svoju poljoprivredu, u svoje đubriva, u svoje fertilizere. Evo jedna stvar, kolega je pomenuo vakcine. Trgovina između Rusije i Amerike.
funkcioniše na polju krvne plazme, znači Amerika uzima iz Rusije, uzimaju vakcine iz Rusije, imate trgovinski bilans, kupuju i kupuju ovaj uranijum. Evo, zanimljivost, u Americi ima 93 nuklearna reaktora i svi do jednog su vezani ugovorima za ruski obogaćeni uranijum. Rusija sa Kazahstanom kontroliše 90% tržišta obogaćenog uranijuma. Uranijum posjeduje i Australija i Kanada, ali nemaju tehnologiju za obogaćivanje. Zašto je još bitan taj uranijum? Sad kad uđemo u Evropi, ovaj deo zelene agende su i nuklearne elektrane koje bi proizvodile energiju za građane. 17 elektrana u Bugarskoj, Slovačkoj, ne znam gde ima, u Poljskoj, u Francuskoj, u Belgiji, ima ugovore o održavanju i sa ruskim naučnicima na softverstvo, hardverskom rešenju tih elektrana. Znači, M su zavisne od ruskog obogaćenog uranijuma, M su zavisne za održavanje. Znači, uranijum puni ruski budžet sa preko milijardu eura godišnje. Znači, vrlo značajna stavka tog čuvenog, ne znam zašto ga zovu Putinov budžet, to je budžet Ruske federacije, pune ga i čokoladice Mars, puni ga i Pepsi i Coca-Cola, a od pre dve nedelje Apple je platio jednu antimonopolsku kaznu od 15 miliona dolara zato što je iskoristio svoje neke pretraživače na App Store-u i Ruska državna, ta regulatorna agencija mu odredila penal od 15 miliona dolara, pazite sad ovo, i oni su tražili saglasnost Američkog ministarstva pravde i dobili i platili kaznu u ruski budžet jer su monopolisti. Apple se naravno nije povukao sa ruskog tržišta. Znači, ruski budžet se puni sa mnogo čega. Vezano za taj uranijum, on je izuzetno bitan s obzirom da se koristi u gomili, da kažem, nekih stvari, i raketa i letelica i tih fuzionih reaktora. Rusija ima to obogaćivanje tog izotopa U-235 koji uranijum se kopa praktično u rudnicima, pa se onda pretvara u prah, pa se onda taj prah ubacaju te desetomilijarderske mašine gde se nekom centrifugom ti izotopi U-235 i 238 razdvajaju, pa se onda prebacuje isto nekim skupim procesima u taj postupak obogaćivanja gde se izotop U-235 sa 0, nešto povećava na 5% te mase. Pa se onda on spaja, hladi i pretvara u neke kao parice koje se ubacuju u nuklearne reaktore. I kad se potroši, onda mora da se stavlja u vodu duboku da se lageruje ili u zemlji itd. Znači, Rusi su još od Sovjetskog saveza osvojili tu tehnologiju i nametnuli je praktično celom svetu zajedno sa Kazahstanom. I mala je šansa da je neko i blizu u prilici. Postoji firma Orane, zove se u Francuskoj, državno-privatna, gde pokušavaju da imitiraju te procese i plan im je da do 2060. budu nezavisni ruskog uranijuma. Pa dobro, sačekat će na tom planu. To pod uslovom da ovi ne rade ništa. Ali kada pričamo o planovima, da imamo kakav je plan zaista i šta se dešava u Ukrajini kada je u pitanju Залужні і українська війська. Бувають новини, в які нам не хочеться вірити, а хочеться швидше дочекатися їх спростування. Для мільйонів українців такою новиною стали чутки про звільнення головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Спростування цих чуток лише збільшило підозри, що вони не безпідставні. Я не розумію, а що, ми вже виграли війну? Ми що, вже повернули території та мільйони громадян додому? Ми що, вже звільнили наших полонених? Ні, до цього ще дуже далеко. Тимошенкова поміняє заробленіки. Некі заробленіці су врачені, розмінені, але даємо, що каже Зеленський. Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Коротко про цей день.
Найперше – обмін, звичайно. Повернули наших людей, ще 207, загалом більше 3000 хлопців, які воювали і в Маріуполі, і на інших напрямках, на Донеччині, Харківщині, Запоріжжі. Різні звання у хлопців, різний досвід, всі однаково важливі для України. І так само звільнимо усіх наших людей, і це обов'язок. Ми шукаємо кожного і кожну військових та цивільних. Перевіряємо всі можливості, і наша команда щодо цього працює без будь-яких перерв. Друге, готуємось до засідання Європейської Ради на рівні лідерів. Це завтрашній день. Важливою буде і вдячність усім нашим партнерам, і подальша консолідація, щоб пройти цей рік саме так. Так, як потрібно Україні та усій нашій Європі. Визначимо пріоритети. І третє. На що обов'язково треба звертати увагу усім, щоночі, щодня, чергові російські терористичні атаки, ракети і дрони. Значну частину ми збиваємо. Поки що є й багато влучань. Але вже 31 січня, принципово інше, ніж минулою зимою, енергетична ситуація. Систему збережено. Забезпечуємо українців енергією, забезпечуємо та постійно посилюємо захист енергетичних об'єктів, зміцнюємо наш повітряний щит. Ще треба багато пройти цією зимою, і російські терористичні атаки ще будуть, і росіяни будуть намагатись зламати наш захист. Усвідомлюємо загрозу і дякуємо кожному, хто захищає державу, хто щоночі, щодня на бойових чергуваннях. Українські повітряні сили, усі наші зенітники, мобільні вогневі групи, кожен розрахунок ППО і кожен воїн у силах оборони. І кожен працівник енергетичної сфери, усіх підприємств, які працюють, усіх мереж, які зберігаємо та відновлюємо. Це велика, велика робота багатьох людей. Такий захист держави, такий захист життя нашого народу – це загальна справа. В обороні, в активних діях, у захисті життєво важливих систем – усе залежить, звичайно, від фаховості та хоробрості конкретних людей. Якби у України не було таких людей, наша держава не змогла би вистояти. Але завдяки таким людям, завдяки нашому такому народу, Україна стоїть. Україна захищається. Україна досягає власних цілей у війні. Я дякую усім, хто воює та працює заради держави, усім, хто допомагає і хто додає свої інтереси у єдність із усіма іншими в Україні. Успішний захист держави – це завжди загальна справа. І українці вміють долати складнощі. Усе подолаємо, як вже багато подолали. Завдяки усвідомленню спільних інтересів, державних інтересів. Я дякую усім, хто в Україні та з Україною, хто вірить, б'ється та здобуває результат для нашого народу. Слава Україні! Господин Боровичу, мало пре сте споменули да є у току Третій світовий рат ili да je već počeo. Koji su nam najbolji pokazatelji? Ovo što se dešava na Bliskom istoku, što se dešava u Evropi, što se dešava u Teksasu. Šta od toga vam govori da je Treći svjetski rat? Poslušajte, bukti sve gori na sve strane. Vi imate Južnu Ameriku koja je na korak toga da imaju međusobne sukobe Venezuele, Argentina. Znači, vi imate jednu sliku, malo pre smo pričali o tome koliko su sve strane zaraćene, ali igraju sa marionetama. Oni marionetske vojnike imaju ispred sebe, da se oni zovu Huti ili se zovu Hezbollah, potpuno nebitno, zna se sad, tačno se zna ko iza koga stoji, kako funkcionišu stvari. Ali ja sam teo, evo možda jedan kraj da ispričam jednu zanimljivu priču vezanu za Teksas. I sada, kada bih rekao da je osnivač Teksasa Srbin, sada bi, onda bi sve bilo jasno zašto se u Teksasu dešava ovo što se dešava. Newsweek je pisao taj jedan tekst, ja sam ga pročitao, nisam ni mogao ni ja da verujem. Međutim, onda kad sam počeo da istražujem, došao sam do toga. Dakle, Karlovačka bogoslovija u kojoj je išao Đorđe Šagić je otškovala jednog revolucionara 1813. godine koji je putem Dunava krenuo u Beograd da se pridruži Karađorđu da podigne ustanak. Dok je on došao putem Dunava do Karađorđa, ustanak je bio ugušen. A on to nije znao, jer nije postao mobilni telefon. Kada je došao, došao je na mjesto današnje Kalemegdanske terase. Na današnje mjesto Kalemegdanske terase je bila pijaca robova.
I tad je on shvatio da je revolucija, odnosno ustanak, propao. Beži odatle, ponovo na Dunav, menja svoje prezime i više nije Đorđe Šagić, nego je Đorđe Ribar. Dolazi do holandske luke, dakle put je jako dug, iz Holandije hvata brod, prvi koji ima, i kreće put Amerike. Njegovo iskrcavanje se dogodilo u Filadelfiji. Kada je tamo stigao, ponovo menja ime i prezime. Ali se ovaj put i ženi. I pravi i ima svoje dvoje dece. Tada njegovo ime i prezime je, kako su ga ovde navali, je Đorđe Fischer Jorge. Đorđe Fischer Jorge stiže u Meksiko. Tada je Meksiko bio, odnosno Texas je bio deo Meksika i počinje da razmišlja da bi trebao da štampa jedan časopis. Časopis koji će početi da podiže bunu da se Texas priključi Americi. Naravno, Srbin. Srbin na jednom tečnom španskom jeziku drži govore o Karađorđu, Milošu Obrenoviću i polako počinje da diže ustanak. Taj ustanak u Teksasu je Jorge Fischer sproveo 1825. godine u Mexico City-u, gde je uspeo da čak da dođe do građanskog rata između federalista i royalista. I zašto ovo sada govorim? Pored James Bonda, koji znamo da je Srbin, pored Božovića, koji znamo da je sa aboriđanima propatio velike promene, inače iz Aranđelovca, i branio ih od australijskog genocida koji se tamo dešava, pored naših ljudi koji se nalaze u Sahari i na ostalim mestima, nekako smo uvek bili mirođija u toj čorbi. Vrlo je bitno da zapamtite ime Đorđe Šagić, koji je osnovao pod imenom Fischer Texas, Tennessee i Mississippi. Inače, Đorđe Šagić, kasnije peto ime i prezime koje je promenio, Geo Fischer, se dopisivao sa Vujićem, Njegošem i tako dalje, ali je učestvovao u izgradnji Panamskog kanala. Dragi moji ljudi, dragi moji Srbi, ovaj narod ne može da nestane, sad ovo nije politički govor, ovo je motivacioni. Ovaj narod ne može da nestane. Ovakvi genetski kodovi koji se nalaze kod nas mogu da nas opkoljavaju, mogu da nam prete, mogu da nam pričaju da ćemo biti deo NATO, mogu da nam pričaju da smo okupirani, mogu da pričaju da smo izgubili ili dobili. Ali mi nikako, nikada ne možemo izgubiti ni ovaj Treći svetski rat. Pošto je on počeo u Srbiji 99. on će se na kraju i završiti, ali ovaj put bez srpskih žrtava i bez srpskog stradanja. A šta će da bude sa Nemačkom za to vreme? Pa Nemačka će, po moje mišljenje, Nemačka će pitam ovaj za Nemačku kao predstavnika Evropske unije. Biće srpska pokrajina. ne, meni je to isto vrlo zanimljivo. Vidite, Turska će osnovati svoju partiju u Nemačkoj. Osnivanjem svoje partije u Nemačkoj, vi znate da će 10 i 15 miliona Turaka glasati tamo. Ako oni glasuju 10 i 15 miliona Turaka za njegovu partiju u Nemačkoj, dakle, oni ulaze u parlament i to ne u parlament kao neka manjinska. Oni vrlo lako mogu dobiju ministarstvo što ste opreki ministarstvo vera ili mogu da dobiju ministarstvo odbrane. Velike su igre. Ta demokratija će se tako naplatiti svim ovim zemljama koji su probali da sprovede demokratiju u Srbiji, koja je zapravo postala jedina demokratska država u Evropi, jer je jedino u toj zemlji smelo da se maše ruskom zastavom. I jedina smelo da se maše palestinskom zastavom. I jedina ima televiziju na kojoj smeš ovo da kažeš što govoriš i da ti otvoreno niko ne sankcioniše, valjda neće, a ovaj sankcioniše u ovoj celoj priči. Ali u celoj ovoj borbi zaista je nemoguće se boriti bez vere i bez crkve i to predsjednik Putin dokazuje skoro svaki dan. Добрый день. Я сердечно и искренне поздравляю вас с праздником, с Днем Интернета. Спасибо большое. 15 лет. Я думаю, что вы даже не заметили, как эти 15 лет прошли. Вы правы. Время прошло очень быстро. Спасибо за ваши труды. Да. Спасибо большое вам. Эти 15 лет отмечены очень высоким уровнем церковно-государственных отношений, благодаря чему удалось достичь того, чего в прошлом даже и представить невозможно было. Это открытие новых епархий, храмов, монастырей. Но самое главное, это очень широкая работа с молодежью, с детьми. То, что действительно вот было под запретом долгие годы в нашей стране, и то, что сейчас активно развивается.
Gospodo, hvala mnogo na gostovanju. Bilo mi je zadovoljstvo. Poštovani gledalci, stigli smo do kraja emisije Aktuelnosti. Ostanite uz Happy televiziju i za kraj pogledajte šta kaže Marija Zaharova o nastojanju Zapada da zapleni rusku imovinu. Наши позиции в отношении возможного изъятия российских активов, которые были незаконно заблокированы, буквально, так сказать, уворованы в ряде западных юрисдикций, остаются неизменной. Мы рассматриваем подобные действия не только как, опять же, банальное воровство, но и как буквально торговую войну, как эскалацию экономической агрессии Запада против нашей страны. Любые попытки конфискации принадлежащих нашей стране средств, легальность которых никто не ставит и не может ставить под сомнение, явились бы грубым нарушением международного права, кстати, внутреннего законодательства этих стран и, конечно, целого сонма двусторонних документов, обязательств и так далее, как межгосударственного плана, так и в сфере частного бизнеса и так далее, и так далее. Примечательно, что ранее с этим согласился даже Европейский Союз. Однако противостоять давлению Вашингтона, который буквально требует от ЕСовцев принятия конкретных мер по изъятию российских активов, нынешние ЕСовские элиты не в состоянии. К тому же никто в Евросоюзе более не горит желанием вкладывать в прежних объемах собственные средства в безнадежный украинский проект. Тем более у них происходит такое социальное, ну, буквально социальный взрыв, то, что мы сейчас видим. И тем более не хотят они приплачивать за американцев, о котором это нужно сейчас как воздух. Потому что проект «Украина» нужно держать на плаву. Американцы сейчас этого не спонсируют. Соответственно, за счет кого? За счет Евросоюза хотят, так сказать, проскочить. А ЕСовский бюджет буквально трещит по швам. Мы сегодня об этом говорили немало. Уровень госдолга в странах-членах Европейского Союза зашкаливает. Опять же, сегодня цифры все приводила. И залатать дыру за счет российских активов – это идея для Евросоюза крайне заманчивая, если уже не сказать навязчивая. Вот единственное, что их, так сказать, отодвигает от последнего шага, это последствия. Они видят, что мы отвечаем, их это, мягко говоря, удручает, и они понимают, что ответ будет чрезвычайно жестким. В Брюсселе решили прикрыться тем, что будут изымать не сами активы, а приносимые ими доходы. Ну, в общем, я просто, опять же, переводя все на язык попроще, скажу, что какие бы мошеннические схемы в Европейском Союзе не изобретали, сути дела это не меняет. Речь идет о попытке легитимизации воровства. Не случайно Европейский Центральный Банк ранее прямо указывал на то, что любые подобные действия способны привести к долгосрочным негативным последствиям для экономики Евросоюза и для международной роли евро. Другое дело, что европейским ЕСовским гражданам не рассказывают, что роль евро и что будет с этой валютой в Вашингтоне вообще не интересно. Они поставили на свою валюту, и все остальное воспринимают как конкуренцию. А что они делают с конкурентами, мы тоже хорошо знаем. Действия ЕСовцев наглядно демонстрируют, что любая страна, стремящаяся проводить суверенную политику, рискует стать жертвой экономического бандитизма со стороны Запада. Сегодня поводом может быть так называемая неправильная внешняя политика. Завтра не устраивающие Запад итоги выборов, послезавтра чрезмерные, с точки зрения Брюсселя, промышленные выбросы в атмосферу. То есть поводом может стать все, что угодно. Не знаю, права человека, экология, не знаю, не тот взгляд на проблему отмены культуры, например. На этом фоне неудивительно, что многие государства глобального юга постепенно снижают долю доллара, евро, других западных валют в финансовом обслуживании внешнеэкономических контрактов. Также они создают альтернативную свифту, платежно-расчетную инфраструктуру, делают все, чтобы себя обезопасить, потому что примеров предостаточно, и масштаб этих примеров, он тоже является крайне убедительным. Именно так и формируется финансово-экономическая основа многополярного мира, в котором не будет места диктату и санкциям со стороны западного меньшинства против неугодных ему стран.